Zabačena duboko u šumu, neprekidno pevala crkva Pozemljuša. Sazidana na sinoru krnjeva i goloboka, bila je jedina bogomolja u čitavom kraju, skrajnuta od turskih pogleda. Uzbrdicom i nizbrdicom do nje vodile mnoge putanjice. Nekoliko korača je od crkve izbijao jaki izvor, čiji se bezimen potok niže Hasan Pašine palanke u Jasenicu ulivao. Nedeljom i svetkom dolazio narod u crkvu, služba Božja stalno je držana. Uoči velikih praznika donošeni su teški bolesnici da prespavaju na kamenim pločama kojim beše popođena, ne bili kući zdravi otišli. Dugo bi tako ona služila i živela da se jedne zime na Božić pop ne opi i koliko ga grlo nosi kliknu, neću da mi više Hristos bude gluv. Crkvari čim raščivijaše šta pop hoće, brže bolje iskopaše iz zemlje davno skriveno zvono i obesiše o motku premetaču, zaglavljenu između dva rakljasta drveta. I poče ponovo da gruva zvono koje beše umuklo. Zapucaše i prangije, mladež se u kolo uhvati. Iste večeri uhode o svemu potanko obavestiše palanačke Turke. Sutradan u sunčev izgrev nečastivci pođoše u pretragu. Preobučeni u srpsko odelo sa oružjem skrivenim pod suknenim gunjevima, na čas hoda od Pašinog konaka susretoše nekakvog seljaka. Pošto mu jutro nazvaše, za crkvu ga upitaše. Pravo u potok i brzo ćete stići, pokaza im on mirno put. Oko podne prenese se glas da je crkva zapaljena i do temelja izgorela. Pop, tutor i crkvenjak, drvoseklim gadarama iskomadani, a zvono u parčiće razbijeno. Kad seljak ču zapaljevinu i pogibiju, poče naglas da se kaje. Kud reče, kud reče. Dugo posle viđen je da povazda sedi na zgarištu crkve i glasno mrmlja. Kud reče, kud reče. Najposle nazdravo se razbole i siđe suma. Za kratko nađoše ga obešenog u crkvenom potoku koji se po njegovim pokajnim rečima naziva Kudreč. Jezero Kudreč nalazi se na svega 20 minuta hoda od centra grada, tačnije nekih 2,5 km. Smešteno je u prostoru gde su se nekada nalazile bašte i bunari koje je pokrilo Veštačko jezero. Sastoji se iz praktično dva jezera, Kudreča 1 koji je veći i Kudreča 2 ili Gornje Kudreča koji je manji. Dubina velikog jezera je oko 15 metara, a dužine je 1200 metara, sa najvećom širinom od 110 metara. Sastoji se iz dve brane, prve koja je bliža gradu i na kojoj se nalazi hotel jezero, i brane između velikog i manjeg gornjeg jezera, čije su obale nešto neuređenije. Svojim dužim stranama smešteno je u prostoru između puta za Krnjevo, od koga je udaljeno 5 km i Šulejićeve ulice, najduže ulice u gradu, koja ga spaja sa samim centrom. Kudrečko jezero u Smederevskoj Palanci je svakako nešto po čemu je naš grad prepoznatljiv i ono što ga karakteriše. Međutim, koliko zaista Palančani znaju o Kudrečkom jezeru, pitali smo se ovih dana i poželili smo da saznamo malo više informacija o Kudrečkom jezeru. Zbog toga smo danas u domu Vladimira Mišića. Vi ste jedan od poznavalaca jezera, da tako kažem. Ovdje ste svakog dana, živite pokraj jezera, pa smo smatrali da ste vi odgovarajući sagovornik za našu priču. Pre svega hvala vam što ste izdvojili vreme da pričate sa nama na ovu temu i za početak moram da vas pitam kako izgleda život pored jezera? Prvo to, a onda ćemo kasnije o nečemu drugom pričati. Pa život pored jezera je zaista lep. Biti ovde, to je nešto onako možda posebna privilegija u principu, jer nema mnogo ljudi koji mogu zaista da uživaju u blagodetima jezera, uopšte pogleda, i bilo da je leto ili zima, svako godišnje dobe ima jedan lep karakter, čak i kad je hladno, to isto može da prija, svaki pogled zaleđenog jezera ili snega koji je pao, izuzetno lepo izgleda, znači u bilo kom periodu godišnjeg doba. Kažite mi, ja sam negde tražeći podatke o Kudrečkom jezeru pronašla različite varijante priče o tome kako je ovo jezero dobilo ime. Znate li vi neke priče ili legende o tome?
Pa ja sam čuo eventualno legendu o tome da je tu postojala neka stara crkva ili već šta koja se nije oglašavala i nije imala svoj zvonik ili je možda imala eventualno, ali ga nije oglašavala i Turci u to vreme nisu mogli nikako tu, čuli su i oni da negde ima te crkve, ali nisu mogli da je pronađu. I onda je nekom prilikom neko, da kažemo sa Izlanu, rekao za mesto gde se eventualno crkva nalazi i kad su naravno Turci zahvaljujući tome pronašli crkvu, oni su naravno spalili, sveštenike verovatno ubili ili već šta je bilo i taj neko ko je to rekao u nekom svom pokajanju kasnije je kad je razgovarao s ljudima rekao kud reče za to mesto i tako i to je verovatno bio povod da jezero dobije ime Kudreč. Čuli smo kako je dobijeno ime i od kad jezero još nosi to ime Kudreč, međutim, sada smo čuli u ovoj priči da je tu nekada bila crkva. Kada zapravo nastaje jezero? Svi znamo da je ovo veštačko jezero. Znate li priču, imate li podatke kada se formira jezero ovako kako ga danas znamo? Da, imam neke podatke i o tome. Igrom slučaja sam našao čak i neku knjigu na Buvljaku, pa sam tu koja je štampana negde 2006. godine, a knjigu je uradio taj upravo čovjek koji je i gradio jezero i koji je u stvari sagradio čitavu vodnu zajednicu koja je imala veliki uticaj za čitavu Palanku, a da ne kažemo i za čitavu Srbiju, jer je svuda gradio taj čovek Mile Vodenjak, tako su ga zvali, ja sad ne znam baš ovde tačno ime, on je gradio po čitavoj Srbiji te male akumulacije i jezera da bi eventualno sprečio neke poplave i šta je u stvari najbitnije, zašto je u stvari jezero ovde i nastalo, to je jedan od razloga je pošto je 1948. godine, negde 6. jula, bila velika poplava u Palanci. I ta poplava je bukvalno uništila veliki deo Palanke, negde 120 i nešto objekata je srušeno, čak jedan život ljudski je izgubljen, sad dalje muško-žensko, to ne piše u knjizi. Voda se izlila svuda po kasarni, po bivšoj, u stvari to je Jasenica se tad zvala fabrika Goša i Kiseljak je isto bio potopljen i sve to. I onda su oni došli naravno na ideju da vide kako to da spreče jedan takav ponovni događaj koji bi se dogodio kasnije u toku godine, to uvek može da bude problem. I onda su naravno izvršili jedan pregled čitavog ovog terena, videli koja je tu visinska razlika, koliko tu ima, nešto iz nekih podataka, tu ima 18 km nekog sliva gde se voda sliva u taj deo, bukvalno gde je sada Kudrečko jezero i odatle ide pravo prema Palanci. Tako da je tada nekih, u stvari godine 48. kada je bila ta poplava, a 1958. oni su načeli tu temu kada će da grade bukvalno branu. I onda su krenuli u te radove, otprilike ovde čak i u knjizi nešto nema podataka koje godine u pitanju, radovi su trajali jedno par godina, to znači možda 2-3 godine otprilike, i neki izvori su da je 1964. otprilike urađena brana. S obzirom da ovde u knjizi nigde ne nalazim baš tačnu godinu kada je završena, ali je počela negde, znači, između 958. možda i 60. tu negde, otprilike gradnja. Postoje dva jezera, je li tako? Kudreč 1 i taj gornji Kudreč. Šta biste mogli da nam kažete o njima? Šta odlikuje jedno jezero, a šta drugo?
Pa vidite, voda u onom gornjem jezeru je drastično čistija, u stvari bistrija. Znači, kad uđete u tu vodu, vi se bukvalno vidite potpuno sami. Ja sam preplivavao naravno i ovo jezero i uzduž i popreko i ono gore u gornjem toku. Gore je dosta onako divlje ostavljeno, vrlo teško za ulaz, ima dosta trave, ima drveća koje je potopljeno, koje nije, nažalost, izvađeno pre nego što je jezero napravljeno. Toga ima do duše i u ovom jezeru, ali da kažem, to razlika je samo u nekoj možda čistoći, ovo se više možda koristi, pa ga onda više malo i zagađujemo, da kažemo. Kakve su neke dimenzije jezera, koja je dubina i je li ovdje bezbedno za plivače i za one koji žele da provedu vreme? Da vam kažem, dužina ovog jezera otprilike negde oko kilometar dužine i ova širina varira od nekih tamo na kraju 50 metara, ovdje otprilike oko 150 do 200 možda. Ja nisam stigao baš ni sve da po ovoj knjizi pronađem, tu verovatno ima i podataka tačno koliko je sve to široko i dugačko. Ono drugo jezero ima neka dva kraka i vrlo interesantno izgleda isto i ono što se tiče oblika konkretno. Kad pričamo o ovom prvom jezeru gdje postoji kupalište, kakva je tu situacija leti? Sada ovo je zimski period, pa nema mnogo ljudi, ima li ovdje više šetača, kupača, leti, kako su zadovoljni, kakvi su njihovi utisci kad dođu ovdje, vi ste stalno ovdje, jel tako? Pa svi koji ovdje dođu, oni se zaista oduševe tim pogledom i eventualno uslovima koji su sad ovdje, nisu baš svi oduševljeni. Svi mi znamo kako bi to trebalo nešto da izgleda, s obzirom da smo obišli neke druge krajeve, da smo vidjeli kako su ljudi odradili svoje jezera, recimo da li su to Belocrkvanska, da li je Gradište ili tako. Pa onda kad to sve tamo vidimo, željeli bismo da imamo i ovdje nešto tako. E sad ovdje naši ljudi nisu bili u prilici, vjerojatno, jer nisu mogli, ko zna iz kojih razloga, da naprave neke bolje uslove. Šetalište inače ima okolo čitavog jezera, postoji staza koja se umeđu vremenu ranijih godina napravila, tako da je jako lepo prošetati tu. E sad, naši ljudi nemaju baš neku preteranu naviku da mnogo dolaze što se tiče i šetanja, posebno sad i ovim zimskim uslovima, ili kad dođe jesen, onda je prelepo isto da se prošeta, to važi i za proleće isto. Tako da, šta znam, mislim da se u stvari jezero mnogo malo koristi. Čak i oni redovni kupači koji dolaze, to su uglavnom ljudi koji su shvatili vrednost samog jezera i lepotu te vode. Voda je izuzetno u principu čista. Ranijih godina dok sam ja bio mali, znam da su tu dolazili ljudi i da su uzimali uzorke vode i nosili, da li za Požarevac ili već gdje se to radilo, i bila je priča da je jezero jedno od najčistijih voda uopšte u Srbiji, da je valjda treće po nekom kvalitetu što se tiče vode. A što se tiče, da vam kažem, vazduha, ne mogu da vam opišem koja je to razlika između grada i ovoga ovdje. Ovdje je kao da ste negdje na planini, bukvalno. Činjenica je da, naravno, okruženje jezera nije dovoljno dobro uređeno s obzirom na to koliko ovo jezero može da bude iskorišćeno. Da li je tačno, vi ste negdje u priči pomenuli, da ovdje uvek otprilike dolaze isti ljudi. To je neka slična grupacija koja voli Kudreč, koja ga se seća možda iz nekih starijih perioda kad je sve ovo izgledalo mnogo bolje. Da, da, ima i onih, naravno, starijih koji tu dolaze, što gre, pamte ga od malena, još dok je to, neki ga znaju, naravno, još, ja to naravno nisam doživio, bio sam suviše mali, ali neki ga znaju iz onog perioda kada je to bio bukvalno potok, gdje su bile njive raznih tih naših seljaka koji su obrađivali tu zemlju, imali svoje plodne bašte, bukvalno zahvaljujući i
tom potoku koji je plavio to, koji je izbacivao tu plodnu zemlju. To i ovaj, ljudi koji se sećaju naravno Popove česme koja se upravo nalazi ovde dole ispod naše kuće, ona je do duše potopljena. Ovaj, nekada su, kažu, ljudi dolazili na Popovu česmu i ovaj, slavili Đurđevdan. Znači, kad je bio Đurđevdan, oni su donosili venčiće i sve to i tu se čak i pevalo, harmonika je svirala i tako. Znači, to je bilo jako interesantno u neko vreme. A meni je isto žao što možda sad, s obzirom da se kod nas slavi 1. maj, žao mi je što recimo ljudi ovde nemaju neko veće interesovanje da dođu pa da proslave tu ovaj 1. maj. Sad ste pomenuli da se proslavljao Đurđevdan ovde na jezeru, to me podsjetilo na poslednji događaj, to je plivanje za časni krst za bogojavljenje, to je nešto što do sada nije bila praksa, ove godine prvi put je organizovano, kakav je vaš utisak, je li to doprinjelo možda nekoj popularnosti jezera? Pa da vam kažem, to je u stvari jedan divan događaj, bukvalno, i kad nekako čovjek to sad vidi po prvi put, onda mu je žao što to nije bilo i nešto ranije, što se nije događalo, jer zaista je jedan prelep svečani trenutak gde ovaj, je mnogo ljudi došlo, mnogo ljudi je ovaj, videlo u tome nešto što je trebalo da se sigurno događa i ranije, tako da je i time stečena neka popularnost i ja se nadam da će da postane tradicija koja se nikada neće prekidati. Zaista je divan ovaj osjećaj biti tu i biti prisutan dok se to događa, dok ljudi ovaj, plivaju za taj časni krst. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u sve vekove, amin. Presveta Trojice, smiluj se na nas, Gospod, očisti naše grehe. Vladiko, oprosti, bezakonja naša, sveti poseti celi nemoći naše imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u sve vekove, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. O Jordanje krešajuš usja, tebje Gospodi, Trojče svoje javis ja, poklonjenije sja Hriste Bože, i mir prosješej slava te. Sinu i Svjetomu Duhu, prišel jesi i javil si ja jesi, svjetne pristupni. Spasi, Gospodi, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje,
pobjedim svijem pravoslavnim, hristijanom našim, nas oprotivnija darujaj, i Tvoje sohranjajaj, Hristo, Tvojim žitejstvom. Tvoj Jordan je kreča poklonjenije, roditelje Boglas, svidjeteljstvo vaše Tebje, Возлюблена Готя Сина имену Јај, и Духо видје голубинје, и звјеско ваше слове Су. Је још показана, 3,1. Okupili smo sećanja na njegovo krštenje na reci Jordan, kada je Jovan Preteča potapanjem u vodu 3 puta za redom obavio čin krštenja Isusa Hrista u njegovoj 30. godini života. Prisustvujemo svečanom činu plivanja za časni krst. Sledeći primer našeg gospoda danas će, a sa namerom da u Smederevskoj Palanci ovo postane tradicija, ovi hrabri ljudi koji stoje pred vama pokazati viteštvo i snagu volje da u slavu Isusa Hrista obave kupanje u vodi jezera Kudreč. Da bi se po prvi put u Palanci organizovalo plivanje za časni krst, bilo je potrebno pre svega veliko angažovanje, kako ljudi od kojih je potekla i sama ideja, tako i kroz obezbeđenje podrške ostalih nadležnih institucija, od kojih smo dobili neophodna odobrenja i logistiku. Plivanje za časni krst blagoslovio je njegovo preosveštenstvo, episkop Šumadijski Jovan, a podržali sveštenici Hrama Svete Petke i sveštenstvo Crkve Preobraženja Gospodnje. Neophodne lekarske preglede plivačalo se radi sa rukovodstvom opšte bolnice Stefan Visoki u Smederevskoj Palanci, obavila je hitna služba urgentne medicine bolnice i na tome im hvala. Dom zdravlja u Smederevskoj Palanci obezbedio je terensku službu hitne pomoći u slučaju, ne daj Bože, nepredviđenih situacija. A Lasta iz Smederevske Palanke obezbedila je prevoz vernika od crkve do brane na jezeru, odakle je Bogojavljinska litija i krenula. Također zahvaljujemo i lokalnim medijima koji su promocijom ovog događaja uticali da se zainteresovani vernici danas okupe u ovolikom broju. Nadamo se da će sledeće godine biti i više. Jedan od organizatora i pokrovitelja ove manifestacije je svakako i lokalna samouprava, tačnije privremeni organ i predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučin sa svojim saradnicima. Bravo, detko! I uzdarite!
nama i osnažite nas da se dostojno borimo. Simona i Tatjana. Tatjana, prva, ali tako? Prva. Se pripremila do sada za ovakav nastup? Pa, ništa posebno. Inače, plivača se baviš? Da. Kako je bilo? Rekreativno. Kako je bilo? Neopisivo, zaista. Osjećaj je... Ovo treba doživjeti da bi shvatio, zaista. Ipak si ti bila jedina devojka, tako? Jedina. A prvo mjesto? Pa, možda su bili džentlmeni malo, pa su me pustili, jel? Kako je voda? Hladna. Sada ćemo pročitati i imena današnjih plivača. Njima damu koja je pokazala koliko je hrabra i koja je prva stigla do časnog krsta, a to je Tatjana Simonović. Svaka čast, Tatjana, za tebe nema zime. Tatjana je inače iz Smederevske Palanke, verujem da je poznajete. Dugogodišnji je dobrovoljni davalac krvi i izuzetan plivač, što je i danas pokazala. Zatim ćemo pomenuti i ostale učesnike. Stefan Davidović, Darko Stojadinović, Mitar Stojanović, Petar Nikolić, Aleksandar Aleksić, Miloš Milosavljević, Vukašin Stanković, Strahinja Vujović, Aleksandar Radisavljević, Dušan Grašić, Bogdan Milanović, Marko Perišić, Marko Drobot. Svaka čast svim plivačima što su imali hrabrosti da danas, iako baš nije bilo hladno kako ume da bude na ovaj dan, ali je ipak ovdje pokazano koliko su dobri plivači, koliko su hrabri da danas plivaju za časni krst. Pomenuli ste negdje i tu proslavu 1. maja i rekli ste da nije dovoljno iskorišteno jezero ni na taj datum, međutim, moj neki utisak je da mladi ljudi ipak u velikom broju dolaze ovdje. Postoji ta neka vezanost, neka ljubav za jezero. Šta mislite da bi ih još možda dodatno motivisalo da dođe ovdje? Sigurno da je uređenije, da ima boljih uslova, da pa bi ih još više. Pa da vam kažem, da su malo osmišljeni neki, recimo, jedan od možda detalja. Pošto sam imao prilike da obiđem Srbiju i levo desno, mogućnost recimo pravljenja nekog roštilja ili tako nečeg gdje će da se deca da dođu, da se druže, moguće da se napravi recimo tu na tom delu gdje je plaža, određeni roštilj ozidan ciglom ili šta ja znam, na 2-3 mjesta, i onda bi to uticalo da ljudi od kuće dođu, a ne da recimo ja sam biđo, naravno oni ponesu svoje roštilje, ali naprave recimo neki put vatru na pogrešnom mestu, recimo zapale vatru na betonu dole, tu gdje je plaža, posle toga taj beton puca, znači on propada tokom, jer ta vatra učini da on ispuca tokom godina, jer propadne kvalitet zbog toga. Znači da je sad napravljeno na jednom određenom mjestu, nećemo 2-3 roštilja, onda bi ljudi vjerojatno donili svoje žice levo desno, stavili malo mesa i eto proslavili možda čak i neki svoj rođendan ili tako nešto. Znači, onda mogućnost recimo tih odnošenja smeća, kanti, da to ne ide. Mi ovdje se dosta trudimo, ima tu redovnih kupača koji dolaze svaki dan i svaki dan bukvalno čistimo jezer. To su, verovali ne, po 2 džaka recimo raznih kesa, otpadaka i to. Neverovatno je da ljudi nemaju taj osjećaj da ne bi trebalo da to rade. Međutim, zadnjih godina mislim smo malo i uticali baš s tim, kad dođu ono bude čisto, znaš, pa onda ti je možda i neprijatno kad si negde sa strane da baš baciš uvek neku kesu ili tako nešto, ali ima i nekih koji su dosta nerazumni, koje ne možete da... Mada sam ja lično i opominio, ja se uopšte ne stidim da nekome kažem da uzmi da se savije da pokupi te flaše ili one limenke koje je doneo. A on kaže, pa nemam gde da bacim, ne, svejedno, imaš gore kontejner, pa odeš do gore, ako se već to doneo, odnesi nazad. Vi ste ovdje svakog dana, šta je po vašem nekom utisku i mišljenju najneophodnije što bi moglo da se uradi na jezeru, a da to privuče veći broj ljudi? Pa u svakom delu godine, kažete da je i na jesen ovdje lepo, evo mi sad imamo prilike da se uverimo da i zima ovdje može da bude itekako lepo.
Pa dobro, prevashodno, lepo je naravno koristiti ga i leti, ali trebalo bi ipak da se da značaj na taj letnji period gde bi trebalo što više kupača da koriste. Ipak je ovo, da kažemo, jedno more za mnoge ljude koji nisu u prilici da sebi priušte neki odmor i to. Tako da, bukvalno, bi trebalo da se tu da značaj da se sredi, recimo, možda još deo plaže, da se povede računa upravo i o toj čistoći, možda, ili čak ovi prilazi što se tiče puta, recimo put od ove strane sa Šulejićeve, od Šulejićeve ulice je u užasnom stanju, taj mali kratki deo koji nema možda 100-150 metara je u ogromnim rupama. Tako da je to problem. Problem je, ljudi recimo, da vam kažem, izbegavaju neki put da dolaze ovuda, s obzirom da mnogi nemaju automobile pa idu peške i to, dešavaju se ovde izlivi kanalizacija i ovoga i onoga, gde mi ne možemo da dozovemo danima da nam dođu da to otpuše. Ima kad dođu, kad ono, ali stvarno to traje dugo. Ljudi gaze preko tih otpadnih voda i idu na plažu, to je problem. Znači, tu treba da se... Svakako više pažnje, više ulaganja, pa će možda biti više kupača. E sad, ono što je karakteristično za jezero, što moram da vas pitam, jesu i pecaroši, i ovo je za njih omiljeno mesto ovde u okolini. Da li ih ima možda poslednjih godina manje? Šta vi primećujete po tom pitanju? Pa, u principu pecaroša ima. Možda ih stvarno, onako kad realno pogledam, ima manje, čini mi se, nego ranije godine. Ranije je to bilo dosta više. E sad, pecaroši su opet deo tog jezera. Ima onih koji vode računa, ali ima i onih koji baš ne vode mnogo računa. U stvari smatraju da nekim hranjenjem ili ovo ono bacaju, recimo, umjesto da recimo te svoje kese ili flaše u kojima donesu kukuruz levo desno, isto bace tamo gde treba, oni ga ostave na obali. Tako da i to ima. I to im sad upućujem ovako, bar će možda će me gledati i oni, da bi ipak trebalo da pokupe taj deo svog, da kažemo, otpada, đubreta i tako, i da ga vrate nazad. Jer verujte mi da to često puta i ja radim umjesto njih, razumete. Tako da... Negde čitajući o tome, o Kudrečkom jezeru, pronašla sam podatke da su ovde nekad postavljani rekordi u veličini upecane ribe i slično. Znate li nešto o tome i kakva je sada situacija kad pričamo o ribi u samom jezeru i svemu tome? Ovde pre gotovo, mislim, više od 30 godina unazad, naš pecaroš Draško Protić imao evropski rekord sa šaranom koji je bio težak, ja mislim, nekih 34 kilograma, ako sad mogu da se baš tačno setim, ali on je držao taj rekord u Evropi sa veličinom tog šarana konkretno. Za ostale nešto ne znam eventualno rekorde, ali znam da tu su ljudi hvatali dosta velike somove. Ja sam lično bio prisutan za soma koji je bio dugačak 2 metara i nešto više. Znam da smo ga mi stavili, tada smo imali Škodu, onu staru, pa kad smo ga stavili preko haube, on je, glava mu je bila s jedne strane, a rep sa druge, tako prekrivo je bukvalno čitav auto. Bio jako veliki, sad koja kilaža to bila, baš i ne znam, ima tu nekih tatinih slika, u stvari gde ima možda i taj konkretno som negde na toj slici. Da li mislite da i u toj oblasti može možda više da se uradi? Svi znamo da su ta pecaroška takmičenja popularna, da mogu da dovedu ovde više ljudi. Pecaroši su ljudi kojima nije problem da pređu ne znam koliko kilometara. Da, oni ne gledaju koliko šta košta, nego dođu da sebi učine taj užitak, bukvalno. Mislite da je to možda jedan neiskorišćeni potencijal ovog jezera? To je sigurno potencijal koji bi mogao da donese dosta i da dovede dosta novih ljudi. Ovde, sad ove prošle godine, 2017.
Neko je dolazio sa kamp prikolicom i dosta dugo se zadržao ovde u ovim borićima, čak su tu oni fino uživali, ono, pravili neke roštilje, pecali, da li su imali uspeha u pecanju ne znam, ali verovatno su jako puno uživali, znači mogućnosti ima, ali naravno to bi trebalo recimo možda da se organizuje društvo, sad ja ne znam, kod nas postoje valjda neka dva društva, da li Jasenica, ovo ono i koje već, oni su ti koji bi trebali da organizuju u skladu recimo sa opštinom, da vide da omoguće da naprave neki prostor, možda baš među tim borićima gde su ljudi već pronašli mesto, oni su već otkrili da je to dobar prostor za njih. Tu bi možda mogla još neka prikolica da stane, da se ljudi druže i da naprave mogućnost tog dolaska ljudi sa strane, jer na taj način upravo, što kaže, ljudi će da potroše neki svoj novac upravo ovde u ovoj opštini i to će imati nekog značaja za svakog od nas. Čuli smo da je mnogo mogućnosti i da jezero nije iskorišćeno na pravi način. Čuli smo i da je ovde vazduh potpuno drugačiji nego u gradu, da jezero može da bude lepo u svakom delu godine. Koja je neka vaša preporuka ako se neko posle ovog našeg razgovora i odluči da dođe ovde i prošeta, šta je ono što obavezno treba da vidi, kuda treba da prođe? Da. Vi kao neko ko poznaje svaki deo jezera možete to da kažete. Pa da vam kažem, ljudi bi trebali da dođu zaista da ovde iskoriste svaki svoj slobodni trenutak, da udišu, što kaže, bar vazduh. Ako ima i onih koji naravno imaju neke loše slike što se tiče jezera i smatraju da je voda prljava, smatraju da to nije za tu vrstu korišćenja, ali ipak nisu u pravu, da vam kažem. Voda je zaista divna, osvežavajuća, bukvalno kad je 40 stepeni u gradu, ovde ne osjećate tu vrućinu kad ste naravno uz vodu i tako. Inače, što se tiče, ima jedna vrlo interesantna, tu moram da okrenem priču, ovo je jedino jezero koje nema komaraca, da znate, ne znam da se to, bukvalno ima ih u jednom kratkom periodu, znači negde između 5 i 6, nekih pola sata maksimum se pojave komarci uz obalu i posle toga ih više nema, zato što ovde je klima potpuno drugačija što se tiče same toplote i ovde stalno neki vetrovi duvaju, tako da nose, verovatno im nešto ne odgovara konkretno baš komarcima, tako da vi ovde kad dođete uveče nemate problem sa tim da li će da vas ujede komarci ili nešto, vrlo čudno, obično pored svih voda problem sa komarcima konkretno. A inače, šta bi još trebalo da vide, možda bi trebalo, dosta ljudi to zna, ja sam ovde posadio neke vodene biljke upravo dole ispod moje terase, mi sad naravno ne možemo da ih vidimo zašto je zima, ali na proleće će izrasti tu novi lokvanji, nove lokvanje sam neke donosio, čak recimo iz Dunava sam vadio onaj beli lokvanj da bi ga ovde doneo, što isto možda sam napravio, da kažem, jednu malu grešku što sam iz prirode, ali sam hteo da jednostavno jezero dobije nešto na lepoti, da kažemo. Neke biljke sam kupao konkretno u tim centrima u Beogradu, neka Pontedoria cordata i šta ja znam, Stratoides aloides i ono, to su neka imena tih biljaka koje će naravno ovde u proleće da se pojave. Ima ljudi koji recimo šetaju popodne često puta i dođu samo da vide lokvanje i vrate se kući. I još jedno pitanje za kraj našeg razgovora, na koji način ovi ugostiteljski objekti za koje znamo da postoje ovde upotpunjuju tu priču i da li bi to negde bio dodatni potencijal da ih ima više i da na pravi način? Naravno, lepo je kad vi dođete negde, imate mogućnost da lepo sednete u neku baštu, da bacite pogled levo-desno, da popijete neko piće, da se osvežite kad je vrućina i sve to. Tako da
Za sada mi tu imamo jedno, recimo, tri objekta sa ove strane naše, gde je moja kuća, preko puta hotel koji je isto jako, jako lep, jako dobar, i to je nešto što funkcioniše. E sad, da li bi tu još moglo da bude još neki veći izbor, to zavisi od ljudi koji bi hteli ovde da ulože, u principu, verovatno da bi, da vam kažem, vi imate na, recimo u Gradištu desetine lokala razno raznih, gde to sve funkcioniše. U stvari ovde, da vam kažem, fali sa ove strane obale, gde su kafići, tu fali jedno dobro šetalište. Znači, taj deo bi trebao da se skroz poveže sa ovom šumom u krug. Znači, kad to budu napravili, onda će to verovatno da bude mnogo posećenije. A drugo, ako bi napravili staze za bicikliste ili staze za ove klince sa rolerima i to, to bi pospešilo dolazak te dečice i uopšte svih. Zaključili smo da jezero traži mnogo više pažnje i mnogo više ulaganja. Evo, za početak mi smo malo pažnje poklonili u smislu da smo pričali o tome, pa ćemo vidjeti u budućnosti hoće li se nešto od naših želja ostvariti. Pa, nadam se. Hvala vam što ste izdvojili vreme da pričate. Hvala i vama. Nakon šetnje i razgledanja okoline jezera, mnogi u ovom periodu godine, kada pored vode duva jak i hladan vetar, svrate u hotel jezero na topli napitak ili koju čašicu da se zagreju. Ovaj hotel je također neizostavna stanica prilikom obilaska Kudreča, a i jedan je od zaštitnih znakova Palanke. Sada je prostor hotela jezero osvežen, pa se ovde mogu provesti prijatni trenuci. U ponudi je domaća i internacionalna kuhinja, a na raspolaganju su i sobe za prenoćište. Na leto se mogu očekivati i novi sadržaj poput bazena. U planu je izgradnja letnjeg bara gde će biti organizovane dnevne žurke, a uskoro će sa radom početi i dečija igraonica. Između šume i vode, ovaj hotel je savršeni kutak gde se možete zagrejati nakon zimske šetnje pored jezera uz fantastičan pogled.